Sa nama je doktorka Ivana Petrović, doktorka Belmedik. Doktorka, da li možete da nam kažete kako ste se odlučili za digitalnu publikaciju? Vrlo jednostavno. I naši odrasli, a sve više i naši mali pacijenti koriste i androidne telefone i mamine i tatine tablet računare i vole da provode vreme određeno i dozvoljeno uz androide i uz tablet računare. Nekada oni moraju, kad su kod doktora, i da prime infuziju, nekad moraju i da se inhaliraju, nekad moraju malo i da sačekaju da bi videli kakav je odgovor na terapiju koju primaju i kada gledaju na displeju svojih roditelja jednu ovakvu digitalnu publikaciju kao što je Živi, zdravo, čuvaj svoje telo. Oni se istovremeno i edukuju, dakle uče se i istovremeno se i igraju, a sa druge strane mnogo brže prođe vreme. Znači, nama ta digitalna aplikacija omogućava brži, bolji i efikasniji kontakt i edukaciju naših, a i igru naših malih pacijenata.